I ove godine Muzej Ponišavlja aktivno učestvuje u nacionalnoj manifestaciji Muzeji za 10 koja se obeležava pod sloganom Budućnost muzeja. Sve aktivnosti minulih dana u muzeju organizovane su uz puno poštovanje svih mera prevencije. Za vikend je održana radionica Venci namenjena deci i roditeljima. Tema je bilo oslikavanje platna sa motivima šara pirotskog ćilima. Mala Mika je uživala. Pa bio je za njih malo čudan moj, ali... Mislim da sam ga dugo radila. I dobro radila, je li tako? Da, bila je kao maca ćilim. Za osmišljavanje ovog programa bila je zadužena diplomirani dizajner tekstila Milena Đorđević. Dosta su se lepo snašli što se tiče same ćilinske šare. Oni su tu malo modifikovali, dali smo im prostora da oni to urade na neki svoj način. Mislim da su i oni zadovoljni vrlo, da im se dopala ova radionica, vidim da su zadovoljni, da su lepo radili. I ova kiša nije pokvarila utisak? Nije, naravno, nažalost jeste pala, ali šta da radimo, mislim da je njima bilo lepo, nadam se da će da dođu i na neku drugu radionicu. Muzej se potrudio da u skladu sa aktuelnim trenutkom održi druženja, radionice i okupljenja koliko god je to bilo moguće. Najvažnije je da manifestacija živi i pruža učesnicima jedno novo iskustvo. Mi smo pokušali da odgovorimo i toj temi i da se naravno kao i uvek već tradicionalno priključimo ovoj republičkoj manifestaciji. Nadamo se da će se i opstati manifestacija bez obzira na ove uslove. Ono što je danas bilo, deo toga ste vidjeli, nažalost kiša je tu nešto malo skratila, da tako kažem, vreme, ali se radionica održala, prisustvo 20 učesnika, što dece, što roditelja, baka i tako. Jedno lepo druženje i jedna praktična stvar, deca su naučila bojanje na tkanini, zahvaljujući našoj Mileni. A što se tiče ostalih programa, ono što će dalje slediti jeste preko naše Facebook stranice, preko našeg sajta, idu tekstovi kolega Kustosa, svi smo po nešto napisali što se tiče same predmeta, same postavke i uopšte našeg Pirotskog muzeja. I sad će se to završiti, moći da prati i dalje posle 18. Minulih dana u sklopu manifestacije Muzeji za 10 svakodnevno su zainteresovanima tradicionalno bili omogućeni i besplatni obilasci stalne postavke i arheološke postavke na Kaleu uz stručno vođenje.